Trending hitovi. I samo dobar beat. Tvoj lifestyle radio. S3. Sa mnom je sve u redu, nemoj da si zadnji. Sa srca skidam konce, rani me i drugi. Doma sam mirna i probam te luke. Nisam više luda, to mi veruje. Na nekim drugim grudima jelućima sam postajala. Sa nekim drugim ljudima jelućima. Te volim, to je sada očigledno. Bolesno te volim, nije mi svejedno. Sa mnom je sve u redu, imam druge shodnosti. Naša je ljubav igra nesrećnih okolnosti. Samo sam mirna i proveduje. Nisam više luda, ko da mi veruje. Na nekim drugim grudima jelućima sam postajala. Sa nekim drugim ljudima lečila. Nisam znala, bolesno te volim, to je sada očigledno. Bolesno te volim, nije mi svejedno. Kada ljubav vodi za njom, prvo oduši si. Jer svi mi evo ti si, teški smo bolesnici. Zvuk koji ne izlazi iz mode ni dan danas. Bolesno te volim i Nataša Bekvalac. A kad smo već zagazali u taj neki otiman bit, onda ga ja ne bih prekidala, nego puštam 4 stvari u nizu da nastave dalje tu priču. Ovog puta pokrenući i Hana Nikolić sa pesmom Ženo, posle kratke, najkraće pauze minut 2. Boje od najboljeg za vaše lice. Elegance Beauty Spa, Belgrade Waterfront, brine o vašoj ljepoti. Visoka moda u kozmetici je sada dostupna svakoj ženi. Lečenje i njegu kože prilagođavamo vašim potrebama uz primjenu Biologique Crepage i Augustinus Bader premium brendova, jer osnova lepote je zdrava koža. elegancebeauty.rs. Ja iz roka dižito, pomeram. Pomeram. Pomažete upale grla, suvu i zdravlja kašlja, prehlade i gripa. Propomin sprej za svakodnevnu higijenu, ustaj grla. Esensa.
Za dan zaljubljenih obradujte jednu osobu prelepim cvetnim aranžmanima iz Cvećere Casablanca, a mi ćemo dostaviti u što kraćem vremenskom roku. Više informacija www.cvećeracasablanca.com.